Dobrodošli na kanal Ivana u kuhinji. Danas spremamo oranž vanilice. Veče pre jednu naranđu stavite da se zamrzne, potrebna nam je zamrznuta naranđa, a zatim je izrendajte. Koristite sitno rende. Ovaj postupak traje oko 10 minuta i najdosadniji je i ja sam kasnije stavila rukavicu i krpu zato što mi se ruka zaledila koliko je ovo bilo ledeno. Znači izrednajte ovu jednu naranđu i sklonite je sa strane. U dublju vanglicu stavit ćemo 300 g svinjske masti. Ja koristim domaću svinjsku mast, a vi ukoliko nemate, gledajte da kupite svinjsku mast koja je čista, bez droždine i bez ostataka čvaraka, da ne bi pokvarili ukus. Sada je potrebno da ovo sve dobro izmiksamo. U izmiksanu mast dodat ćemo sljedeće sastojke. Nažalost, kamera mi se ugasila, ovaj deo nisam snimila, ali ću vam napisati šta sve treba da dodate. To su voda, jaja, šećer i vanilin šećer. Zatim sve te sastojke ponovo dobro izmiksamo. Ovako ta smesa izgleda nakon što sam dodala sve sastojke koje sam vam napisala. A onda dodajemo postepeno 850 g brašna. Testo treba da bude onako da se ne lepi za prste, ali da bude gipko. U to dodajemo jedan prašak za pecivo, malo ga promešamo, a zatim počnemo da mesimo testo. Prvo mešajte varjačom, pošto je testo veoma lepljivo na početku, a potom ga zamesite rukom. Možda će vam trebati manje ili više brašna u zavisnosti kolika je bila naranđa koju ste izrendali. Pospite radnu površinu brašnom, a zatim izručite testo koje ste zamesili, malo ga premesite, a pošto je ovo velika količina, ja ću ga podeliti na 2 dela kako bih mogla lakše da ga rasklagijam. Nemojte dodavati previše brašna kako testo ne bi na kraju bilo tvrdo, ali povremeno pospite brašno kako se ne bi lepilo za površinu. Rasklagijajte ga na pola centimetra debljine. Uzmite rakijsku čašicu, zamočite u brašno, a zatim vadite krugove. Krugove poređajte na pek papir. Od ove količine ja sam dobila 6 tepsija vanilica, dakle ukoliko vam treba manje smanjite količinu. Pecite ih 10 minuta na 180 stepeni, pazite treba da ostanu svetle boje. Premazujemo ih sa džemom, ja nisam imala ni od naranđe ni od kajsije, pa sam koristila domaći džem od šipka, a vi možete po svom izboru. Pravimo klasične vanilice za početak, namažete jednu polovinu, preklopite drugom i to ponavljate dok ne utrošite materijal. U jedan dublji tanjir sipamo 200 ml hladne vode i dodamo ekstrakt naranđe. Dodamo i pola kašičice boje u prahu. A u drugi tanjir dodajemo kristal šećer. Vanilice umačemo prvo u boju, a zatim ih stavljamo na salvetu ili na ubrus da se malo ocede. Potrebno je da napravite ovako 10 vanilica koje potopite u ovu tečnost i ostavite ih da se procede pre nego što budemo ih umakali u kristal šećer. Zatim prvu koju ste umočili umačete u kristal šećer i postupak ponavljate sve dok ne uradite do kraja.
Baš su preslatki. Ovako kristali šećera ostaju na vanilicama kada se malo procede, zato je najbolje da tako i radite. Do novog recepta, ostajte zdravi i siti. Prijatno!